Ja sam to kod svog deteta naročito osetila prošle godine kada su sve vreme radili od kuće. Prosto ne mogu da imaju tu koncentraciju kada nemaju fizički kontakt sa školom. Kod mlađe dece čini mi se to jako bitno jer sam taj odlazak i dolazak iz škole im mnogo znači. Tu smo imali malo problema sa srednjim stručnim školama jer su deca obavljala praktičnu nastavu kod poslodavaca u bolnicama kad je u pitanju medicinska škola, a sad su morali da budu u svojim kabinetima i to grupe male od po tri učenika, što je jako teško. Ono što je najvažnije, što je nas sve brinulo, sam prvi razred i peti razred koji su na privikavanju. Međutim, i to je sve prošlo baš kako treba, vrlo smo zadovoljni.